Poštovani gledalci, želim vam dobar dan. Danas vam predstavljamo čoveka koji važi za pravog virtuoza na harmonici. Tako su ga poznavali oni koji su nekada živeli u Prištini, tako su ga poznavali u mnogim mestima širom Kosova. Tako ga je poznavala i nekadašnja Jugoslavija. Naime, sa nama je čovek koji je 1988. godine bio prva harmonika nekadašnje Jugoslavije. Sa nama je čovek koji 20 godina nije došao u grad u kome je načinio prve muzičke korake. Sa nama je Slavko Stefanović, Slavkoni, kome želimo dobrodošlicu posle dve decenije. Dobrodošli, Slavko, kako se osjećate? Pa, hvala na ovoj divnoj najavi, mada nekako je malo na kraju zvučilo kao koji nije došao već dve decenije. Tako da malo se osjećam krivim. Ništa normalno, ništa nije upućeno vama, to jeste tako. Ja stvarno nisam došao 20 godina ovde iz razloga samo možda jednog, zato što mi je stvarno ona Priština u kojoj sam ja porastao i u kojoj sam odrastao i proveo najlepše momačke dane. Ostavam onako, nisam teo da kvarim tu sliku koja je u meni bila, međutim sad, evo kako ste me stvarno dočekali ovdje, kako ste me proveli, u stvari tek ćemo ići još na neka, ali sam već i obišao malo sa vama, hvala vam na tome. Žao mi je što nisam i pre došao i priznajem, kriv sam. Sada ste ovdje i nadam se da ćete poneti naravno lepu uspomenu ovog našeg današnjeg druženja. Mi ćemo obići sva ta mesta koja su vama važna, pa da krenemo. Evo nas sada na mestu za koje vas vežu posebne uspomene. Ovde u blizini se nalazila vaša kuća, ali i mesto gde ste rođeni. Mogu da vam kažem da stvarno tu me malo steže nešto. Da, ovo je mesto gde sam ja rođen. Jedva smo pronašli, obzirom da ovamo gde smo prošli malo pre, tu je bila reka, neka, sad je to normalno asfaltirano. Ali uspio sam da prepoznam ovaj deo, znači to je ovo sokače što se kaže i ovo iza mene, to direktno nije moja kuća, ali je ovde na ovom mestu gde je ova novija, tu iza je bila ta stara trošna kuća gde sam ja rođen, a ovde ove dve kuće su bukvalno iste kao što su i tad bile i tu su živjeli neke moje komšije, ali bitno je da je to, ovo je to dvorište gde sam se ja rodio. Tako da, ovo stvarno, opet kažem, zahvaljujem, nema cenu ovo što sam došao i što ste me pozvali i što mi uopšte pružate mogućnost da vidim ovo. Eto, hvala vam najlepše. Trenutno se nalazimo u školi gde sam ja, osnovna škola, tad se zvala Vuk Karadžić. I zašto smo baš ovde stali, gde su ovi koševi, ovde se ništa nije promenilo. Ovde mi je bila učionica. I sećam se, to je bilo najinteresantnije, da smo imali naš, moj školski drug, njegova majka je radila ovde u školi koja je otvarala ujutru školu i mi smo svako jutro leti normalno. Dolazili u šest, pola šest, šest, znači pre škole, da bi igrali košarku ovde. Tako da mi je ovo baš jedna draga uspomena i hvala vam do neba što ste mi omogućili da ovo vidim. Jeste li bili bolji u košarci, u sportu ili u muzici? Pa da vam kažem, bio sam stvarno mnogo dobar i u košarci i malo sam i trenirao, međutim, prevagnula je muzika, jer moj pokojni otac je voleo harmoniku, niko nije iz moje porodice svirao harmoniku, niti bio muzičar, ali je on voleo i bukvalno dok nisam završio vežbanje na 2-3 sata nisam mogao nigde da idem. Tako da malo u početku je to bilo, da kažem, pod nekom prisilom, ali sam kasnije normalno ja zavoleo i to se sve isplatilo normalno, više verovatno nego košarka.
Prve muzičke korake načinili ste u ovom gradu. Mi ćemo sada otići malo niže, gde je bila muzička škola, pa predlažem da tamo nastavimo. Baš, bit će mi drago. Slavko, sada se nalazimo na mestu gde se nekada, u vreme kada ste vi počinjali, nalazila muzička škola. Kakve utiske nosite iz tog perioda kada ste počinjali? Pa, tada je bilo, ne znam, možda i sada, kad sa završetkom trećeg razreda osnovne škole, znači nekih 10 godina, onda sam pošao, ovde je bilo tačno muzička škola Stevan Mokranjac, sad gde je ova građevina nešto, i onda znam da sam išao odmah posle časova, obavezno sam išao na časove solfeđe i harmonike, i tu sam završio tu nižu muzičku školu. Profesor mi je bio harmonike Vitomir Ilić. I mogu da kažem da je on stvarno bio jedan vrstan pedagog, pokojni, Bog nek mu dušu prosti. Mnogo sam od njega naučio i on je tačno osetio da ću ja biti jedan vrstan muzičar, i to jest vrstan harmonikaš. I on je meni posvećivao pažnju čak i posle časova. I tako da sam uz njegov nadzor završio vrlo lako tu muzičku školu. Normalno, to je trebalo svirati po notama i to sve, ali sam ja paralelno i svirao neka narodna kola i tako, znači nije mi bilo samo to u planu. Eto, tu sam završio to i baš mi je drago da to sam, šteta što nema ništa od toga verovatno ovde. A u to vreme je isto bilo i violina tu i gitara i to, ali meni nekako harmonika je bila onako samostalan instrument. Ona je mogla uvek sama da svira, dok violina recimo ne može bez pratnje i tako, eto, to je. Pa je li istina to da je harmonika univerzalni instrument? Da možda se primenju različitim muzičkim pravcima? Kako da ne, kako da ne. Harmonika je vrlo, vrlo kompletna, tako da se na njoj svira i svetska muzika i klasična, već za narodnu da ne pričam, ali baš je ono, šteta što je sada ti neki modni pravci i trendovi u muzici, pa je malo, da kažemo, zapostavljena, ali generalno sve može na njoj da se zvede. A koje je to čuveno kolo koga se svi sećaju, koje ste svirali, da li 90-ih godina? Pa ja sam snimio dve ploče, pošto je tad bilo, jednu sam snimio odmah posle takmičenja u Sokobanji, gde sam pobedio 88. godine, a drugu sam snimio 2 godine posle toga, i svi znaju, recimo, kolo, ja sam krstio to kolo Zvezda, kolo, kolo, zato što sam prvi put, nije zato što navijam za Zvezdu ili Partizan, nego jednostavno nastupio sam kad je Zvezda osvojila svetski kup, znači posle Lige šampiona, igrali su u Bariju sa ekipom Kolo-Kola, u stvari u Tokiju, sa ekipom Kolo-Kola. I onda sam ja to svirao u poluvremenu i onda sam nazvao to Kolo Zvezda, Kolo-Kola. Znači, ipak vam je sport pomogao da krstite to kolo, što smo malo čas pričali. Kažem, to je baš je bilo u tom momentu, i kažem, jedino da se tako zove, to mi je baš onako asocijacija. Interesantno. Nastavljamo šetnju Prištinom. Slavko, sada smo u drugom stambenom bloku, to se u periodu kada ste vi ovde stanovali tako zvalo. Da, ovo je drugi stambeni blok, ovo je Tauk bašta i gore Grmija, ovde je škola bila Branislav Nušić. Ovde sam živeo u periodu posle 11. godine i tu sve do moje ženitbe. Kako je izgledalo odrastanje u ovom mestu? Jeste li imali vremena da odlazite ispred na igralište ili ste sve vreme provodili uz harmoniku i kod kuće? Pa, ovde sam baš dosta i vežbao. Imao sam sjajne komšije, nikad se nisu bunile. Stvarno, ja sam svirao po 10 sati vežbao, tad u tom periodu kad sam se takmičio. Ali dobro, ovde smo imali ovu Tauk baštu gde smo igrali i futbal i sve to, baš je bilo onako, samo je bilo puno
Tad nije bilo ni kompjutera, normalno, ni ničega, tako da smo, deca su sva bila na polju, što se kaže, to bi trebalo i danas mnogo više da se koristi. Ali kažem, imao sam sjajan komšiluk i koji svi smo se družili kompletno ovde, tih 7 zgrada i nikad nisam imao problema ni sa kim. Tako da je, ovo isto me vežu baš samo lepa sećanja za ovaj deo ovde. Rekli ste mi u razgovoru dok smo se pripremali za ovaj intervju da ste dosta vremena posvećivali harmonici i tome da ste dosta vežbali. E, sav taj trud se na kraju isplatio u Soko Banji. Kako pamtite to takmičenje? Da li ste ponosni na tu nagradu? Na tu nagradu sam stvarno mnogo ponosan, jer to je, tad je bilo to jedino prestižno takmičenje Soko Banja, velika Jugoslavija. Čak je bilo harmonikaše i iz dijaspore. Znači, sve što je valjalo se tu prijavljivalo i poneti tu titulu Lasku prva harmonika Jugoslavije stvarno vredalo u to vreme. Kasnije to se rasplinulo na više mesta, te prva harmonika Kragujevca, te ovako, te onako, tad je bilo jedinstveno. Ja kažem, ja sam tada, 87. godine sam svirao u Soko Banji, ali svirao sa bendom u restoranu Sunce. I tad sam prvi put video da se to takmičenje odvija tu i išao sam onako čisto, jesam ja bio dobar i tada, ali sam otišao čisto onako da vidim šta ja mogu, da vidim šta se traži, tad sam se prijavio. I te godine sam bio treći, znači da sam stvarno bio dobar i tada. Međutim, video sam da mogu bolje i onda sam stvarno, što se kaže, zagrejao stolicu i vežbao sam po 10 sati dnevno i sledeće godine sam već pobedio. Tako da mi stvarno to prestižno takmičenje mnogo znači i ta nagrada mi mnogo znači i dalje normalno u karijeri. Mada harmoniku nisam ja posle toga nekako harmonika je spala što se tiče korišćenja u muzici, došli neki novi pravci i to, ali generalno to mi je dobar natpis u CV-u da sam i to osvojio, da mi ljudi po tome znaju. Kako pamtite vaš život iz mlađih dana? Kako je izgledao život muzičara u Prištini? Pa, život muzičara u Prištini je vrlo interesantan. Ne samo u Prištini, svugde je život muzičara pun raznoraznih dogodovština i onako buran, što bi se reklo. Ovde u to vreme moram da kažem da sam ja kao zakačio to vreme gde je muzika bila cenjena tada, da su muzičari, da kažem, bili omiljeni i da sam tu svirao po svim ovim našim hotelima tada, i Grandu i Božuru i dole u Kosovu polju u raznim restoranima. Ali kažem, to je tad mladost, da kažem, i ludost, imao sam puno ponuda i da sviram i u inostranstvu i po morima. Znate kako je kad se napravi neki bend i onda na moru je najatraktivnije to. Tako da je bilo baš interesantno dok se nisam zaposlio tu. Da, ipak ste odabrali da gradite onako pravu muzičku... Malo ozbiljniju karijeru, da. To je, jer ovo je sve, da kažemo, prolazno, a ipak je pravi rad u studiju. To mi je uvek bila želja da negde u nekom periodu da krenem da se bavim studijskim radom. To mi je uvek bila želja. A dok niste to krenuli da radite, sećate li se možda kolike su bile te prve ozbiljnije pare koje ste zaradili, kako ste to potrošili? Znate kako, to je, kad je čovjek mlad i kad je momak, koliko god para da zaradi, to ode za čas. Nema para koje ne može da se potroše, ali dobro, opet moram da kažem da sam ostao, nisam poludeo, ostao sam priseban i tako da neki novac, da kažem, koji pamtim, možda koji je najveći za jednu noć, je možda bilo oko 3.500 maraka. Znači, eto, to je možda moj neki najveći honorar u to vreme. A kasnije, dobro, kad sam počeo da se bavim studijskim radom i to, dobro, to su bile neke malo ozbiljnije cifre, ali okej. Okay.
početku života vi ste osjetili da ono što zamislite u svojoj glavi od melodije možete i da stvorite, da tako kažem. Ovde ste počeli, mesto na koji... Pa da, evo, baš da kažem za naše gledalce koji me, da kažem, više znaju iz Beograda sada, pošto tamo već 20 godina živim, evo mogu sa ponosom da kažem da su evo ovde bukvalno neki moji prvi početci u ovom potkrolju. Gore sam imao neki prvi studio, ali ne pravi studio, nego da kažem neki kao atelje, gde sam recimo, eto možda tu je nastala neka ona pesma koju izvodi naš Đani, koji je isto odavde, ja stalno pijem i tu krijem. Tu je nastalo to, tu neki nacrt i vežbanja, tu smo malo vežbali. Tu je bio moj lokal i tu sam počeo to da radim. Normalno malo dalje, malo poslije ćemo ići u Radio Prištinu gde sam to normalno i snimao, pošto tu nisam imao uslova, ali kažem, ovde je bio kao neki moj atelje, tu sam stvarao u trenucima dok nisam vežbao u kući, ovde sam dolazio i prebacivo to na notni papir i tako. Tako da je ovo isto jedan moment za mene vrlo, vrlo bitan i kažem, ponovo se vraćam na ono da samo izbijaju emocije. Sada ćemo krenuti do radija i povodili ste Narodnim orkestrom Radio Televizije Prištine. Da, otići ćemo tamo da vidimo, mislim, koliko sam ovako iz daljine, koliko vidim, to se nije ništa promenilo, to je sve standardno, ali je normalno lepo da i tu zabeležimo, jer tu sam već, to je već počeo, da kažem, u moj baš profesionalni deo života. Krenut ćemo sada u tom pravcu da se još malo prisjetimo lepih uspomeni nekih ljudi sa kojima se tada sarađivalo. Hvala. Ono što vidim u pozadini je Radio Priština. Vi ste bili šef Narodnog orkestra. Kako pamtite to vreme? Pa to vreme pamtim kao, onako da kažem, bio sam mlad i lud i nije me to mnogo interesovalo. To je bio period neki kad su svi orkestri, bendovi voleli da idu na more, da sviraju tamo leti po 3-4 meseca i tako. I onda je moja prijateljica Milica Milisavljević Dugalić, isto naša tu vokalna solistkinja iz Radio Prištine i sada u Beogradu, u jednom momentu mi kaže, a to je bilo kad sam osvojio prvu harmoniku Jugoslavije tadašnje, 88. godine, ona mi u jednom momentu rekla kao, kaže, Slavko, kaže, ajde, kaže, tu treba instrumentalista vrstni, samo se prijavi, ipak državni posao, sve će to biti dobro. Ja kažem, da, ne interesuje to mene, meni bitno je da šetam, život i to sve. Međutim, ona me nekako ubedila i onda su samo mene zaposlili u tadašnjem Radio Televiziji Priština. Znači, pri velikom orkestru samo su mene zaposlili kao da napravimo tu neku kosovsku muziku, da održavamo i to. I onda smo tu krenuli da radimo, Blagoje Košanin je tu bio, Zlatko Stojanović i ja, malo smo više, išli smo onda po okolnim selima, skupljali te neke izvorne melodije, aranžirali, nalazili pevače mlade, organizovali festivale i tako, tako da je baš to zaživilo onda lepo. Eto, tako da taj period mog života vezujem za... I tu je stvarno i krenulo moj profesionalni rad u studiju, snimao puno pevača, dolazili iz Beograda u Televiziju Priština, snimali sa njima. Eto, to je, znači, to je ta naša čuvena Radio Priština. Pretpostavljam da se vaš odlazak iz Prištine nije mnogo razlikovao od svih drugih odlazaka, mnogo ljudi otišlo, ali kako ste se snašli tamo gde ste otišli, je li vam muzika opet bila nekakva ulaznica i pomoć, eto, da kažem? Pa, mogu slobodno da kažem ono što imaju običaj da kažu,
pesma nas je održala, njoj zi hvala. To je stvarno i u mom slučaju tako. Ja sam stvarno bio do kraja. A muzika je normalno meni pomogla kad sam došao u Beograd. Sećate li se neke možda prve saradnje, prvog zapisa koji ste tamo sačinili? Pa, bilo je jako teško. Prvo, u početku stvarno sam samo svirao. Nisam niti razmišljao nešto o komponovanju i tako. Jer ja sam bio mnogo poznat kao vrstan instrumentalista. Nisam bio uopšte poznat kao kompozitor. Tako, ali ipak sam počeo, sećam se da sam Marinka Rokvića tad zvao i nešto kao: Marinko, imam neku pesmu, hoćeš doći? Da, nikome nije... Nije moglo to da bude ozbiljno, tako? Ne, uopšte me niko nije shvatao ozbiljno, svi kao nešto kao: on dobro svira, ali ono. Tako da prva, da kažem, moja lična karta, jer svaki pevač ima svoju neku ličnu kartu. Naravno. Sada, moja prva lična karta, kompozitorska, je Neke ptice nikad ne poleću. To sam pozvao Sašu Matića. I on je stvarno vrlo, da kažem, nije bio tad nešto ufuran i tako kao što obično pevači budu, pa neće dođu. On se raspitao o meni preko naše zajedničke prijateljice Nene Đurović i ona mu je rekla, kaže, on je strašan muzičar, to idi slobodno, kaže. Tako da je on došao i čuo tu pesmu i mnogo mu se dopalo, to smo snimili. I ta jedna pesma je bila, u stvari ta moja pesma je bila jedina na tom albumu, sve drugo su radili Futa i Marina u to vreme. I samo ova jedna je uspela da napravi, da bude stvarno hit i to. To je moja lična karta i od tada kreće da me ljudi, to jest da me pevači, shvataju ozbiljnije. Onda normalno Onda su, pretpostavljam, oni vas zvali, niste vi odlazili. Tako, bravo. Onda su oni počeli mene da zovu, pa onda sam ja izbacivao, onda sam počeo da radim i za Šabana Šaulića, i za Dejana Matića, Đanija, Sašu Matića, Đurišićku. Marinko Rokvić. Marin Džinović, tako to. Znači, baš se ređali onako i hitovi i to. Tako da sad već, moram i ovo da kažem, znači ja sam Slavko Stefanović, ali Saša Popović mi je dao taj neki nadimak Slavkoni, pošto mi je bio dugačak to natpis na CD-ima i to, i on me prozvao Slavkoni, tako da me sad retko koji zna kao Slavko Stefanović, više sam Slavkoni i to je dovoljno za ljude koji se bave ovim poslom. I kažem, sada se uglavnom samo time bavim. Harmonika je tu samo da se odsvira nešto u studiju kad treba i tako. Inače, imam svoj studio, radim za pevače sve te... Evo, spomenuli ste sada tu pesmu koja vam je na neki način, mogu da kažem, bila odskočna daska, ali da spomenemo i još neke mnoge hitove u skorije vreme. Tu imamo Štuluk, Imati pa nemati, koje... Tako je, Muštulu, pa onda Dže, Imati pa nemati, pa Pariške kapije, pa Kralj me raka, pa Niko i neko, pa Šerif Konjević, šta on to ima, pa što nemam ja. Sad evo mogu da kažem za unapred neki period, imam jednu pesmu kod Ace Lukasa, to će biti nešto isto kao Imati pa nemati, ne isto, ali možda čak i bolje po meni, to tek treba da se snimi. Darko Lazić, nešto novo opet i tako. To ste isto ponavljali u nekim intervjuima koje sam gledala pripremujući se za ovaj razgovor, da vi niste od onih autora koji imaju, što bi se u žargonu reklo, pesme na lageru. Vas nešto mora da pokrene, da vas motiviše. Kako stvarate? Jeste, to baš je tako stvarno. Evo sad kad bi otešli kod mene u studiju, ne bi možda mogli nađemo možda par pesama i one su čak određene za nekog. Jer mene pokreće u stvari prvo ili me pevači pozovu i pitaju, pošto uglavnom znaju, ako im se sviđa kako radim, onda me zovu i kao: hoćemo li raditi nešto i to. Onda mi sednemo ovako, ja i vi, na kafu i onda popričamo o tome
kakva bi pesma bila, kakva treba. Jer moram da priznam, ja to sad malo radim, jeste da je emocija, jeste da to, ali malo radim i zanatski, jer zavisi ako njemu treba neka brža ili ako treba balada, zavisi od toga. I onda mi pričamo o tome, jako puno pazim na tekst, jer nosim se i mislim da sam potpuno u pravu, mišlju da ne može jedan tekst, recimo, da pevaju isti pevači. Da se sve, da kažem, sve kockice slože, da bi to, normalno, glavnu reč ipak ima onaj gore koji to nekako napravi, da se to narod ili svidi ili ne svidi, ali kažem, u principu, mnogo vodim računa o tome i onda, posle tog nekog razgovora, krenem da pravim bukvalno, da kažem, kao što krojač to pravi odelo po meri. Da, i onda, to vam zaista dobro ide za rukom, s obzirom da ste napisali tolike hitove i skrojili onako, ali osim po meri pevača, to nekako krojite i po sopstvenoj meri. Prepoznatljiv je taj vaš stil u tim nekim pesmama. Pa jeste, samo iz tog razloga što stvarno ne radim to da bi samo radio. Eto, verovatno to. I onda se tu osjeti ta neka moja emocija, to je nešto što volim. Ja stvarno volim da ponudim dobru pesmu i pobornik sam prave dobre pesme. Ako se ja ne naježim dok je slušam i dok je prezentujem, nekako nemam obraza da zovem pevača da kažem ovo je super, ovo je fenomenalno, a to mene ne dira, znači bukvalno prodajem da kažem neku bofl robu. Tako da se borim za pravu pesmu i dobru muziku. I uglavnom, stvarno, moji su, da kažem moji, po znacima navoda, pevači su uglavnom kvalitetni pevači. Evo, kad vidite moj opus sa kim sam god radio, znači stvarno su to ljudi koji stvarno znaju da pevaju i kojima mogu da bilo kakvu pesmu da dam široko, oni će to pevati i odraditi kako treba. Tako da ne štancam, to je meni najbitnije. Osim što dobro svirate, vi ste i odličan pevač. Koliko vam to što odlično pevate pomaže u radu sa pevačima? Pa to mi mnogo pomaže. Evo, mogu da kažem komotno da mi je Snežan Đurišić rekla, molim te, nemoj ti više da mi snimaš demo snimak. Kaže, jer ja, kaže, šta god ti da odpevaš, kaže, meni se to sviđa, kaže, ja, kaže, onda, kaže, to uzmem. Tako, neka mi odpeva neko drugi, kaže. Međutim, ja nekako to ipak volim da sam to odpevam, jer mi je najbolje to tako prezentujem. I smatram da, mislim, stvarno je neskromno, i ja mislim da dobro pevam, sem toga što možda nemam neku boju, ali tehnički, kako da donesem triler i to sve, to stvarno mogu da stanem, što se kaže, pandam sa mnogim pevačima, neki mi čak i kažu da pevam bolje od pola estrade, ali najveći kompliment mi je ipak kad mi je Šaban Šaulić, koji ipak je stvarno jedan od, mislim, sigurno najbolji pevač naš kog smo imali, kad mi je jednom prilikom rekao kao, pa kaže, što ti ne snimiš, kaže, ti to tako lepo, kaže, doneseš, kaže, kako ti ima, kaže, ti super, i on, i Saša Matić, sve. Međutim, meni je malo to, da kažem, sada već više i kasno da ja sad tu, jedinu stvari hoću, snimit ću jednu pesmu, ona se zove Amanet, to sam pevao na par nekih koncerata koji su dole u Domu sindikata bili za naše neke i škole i za humanitarno. I vidim da je lepo primljena i bukvalno Siniša Vićintinović, hvala. Siniša Vićintinović mi je ponudio kao, dajde, kaže, mnogo je dobra pesma da snimiš kao trajni snimak za radio televiziju u Srbiji. I to hoću da uradim, stvarno, neka ta pesma ostane jer ona govori baš o... A i napravio sam je tada kada smo mi otprilike odlazili odavde i mnogo ima lepu poruku. Da, sada je vreme, sada su se sledili. Sad je opet vreme, da. Recite mi, pitaću vas još i ovo, sarađivali ste zaista sa zvučnim imenima sveta muzike, a da li je ostao neko ko vam je još uvek profesionalni izazov i za koga biste želeli da radite? Jo, jeste. Je li teško doći do takvih? Ja mislim da sa takvim kvalitetima baš i nije, nego se... Sad ću vam reći. To je malo... Jeste mi izazov. Recimo, trudio sam se Zdravku Čoliću da i napravio sam par pesama,
ali nisam mogao, mada je on perfektan čovjek, to svi pričaju da je jako spontan i sve to, ali čovjek ima neki svoj, ne daje nikome telefon, čak mu i najbliži prijatelji ne znaju telefon, nego mora nešto lično, to tako. I nisam ja kao ja dospo ovako da sedim sa njim. A ja to najviše volim zato što tad, bukvalno, ja nisam, da kažem, ono, smarač u tom žargonu. Ja stvarno najiskrenije volim samo da čovjek čuje pesmu i da mi on kaže sviđa mi se, ne sviđa mi se, nema nikakvih problema, to je, ukusi su različiti. Ali nisam uspio da sa njim sednem, baš iz tog razloga. On mi je izazov mi je isto i Ceca, mislim da bi i njoj mogao da napravim baš nešto dobro. Tako da imam tu još par nekih izazova da to zaokružim, da to stavim u moj neki CV. Ja se nadam da svi ti profesionalni izazovi koji su pred vama će se ostvariti u godini koja je pred nama. Mi vam zahvaljujemo na tome što ste došli u Prištinu, što ste smogli snage. Nadamo se da ćete poneti lepe utiske i evo, ja ću vam poželjeti da u narednoj godini nastavite sa onom pravom muzikom koja ima šta da kaže. Ja ne znam šta vama da kažem. Ovako, već sam par puta u toku naše šetnje i razgovor, već sam vam se zahvalio, ali stvarno nije kurtoazija. Već je stvarno jedna iskrena emocija i hvala vam još jednom što ste me proveli kroz Prištinu i nadam se da ću, što kažete, u narednom periodu napraviti još dobrih, kvalitetnih pesama koje će, eto da kažemo, da traju. Eto, to je stvarno ono što odavde mogu samo najlepše stvari da ponesem i kažem opet, žao mi je što pre nisam došao, ali kažem opet, takva je neka situacija bila da sam želao da to bude ona moja Priština koju imam u glavi. Hvala vam još jednom na razgovoru. Hvala vam.